dobro. Moje ime je Laja, imam 26 godina i ja sam iz Barcelona, Španija. Ali sam došla da živim i da radim u Smederevska Palanka i da pravim jedna specijaliteti, srpskoj specijaliteti, da se zove komplet lepinja i isto napravimo sandvič. Danas na ovaj video želim da vam naučim da spremate prava komplet lepinja i možda pozne napravimo neke naše varijante ovdje u Lagano, da se zove na primjer komplet Lagano, komplet Slatibor, pozle ćete da vidite šta je to. Prvi od te sve, subscribe, ovdje dole imate jedan boton de subscribir, ne znam kako se kaže na srpskom, i stavite ovo da nikad se zgubite jedan od naše videos ovdje na ovaj channel. I sad, kad to ste radili, idemo da spremamo lepinjicu. Uperemo ruke i sad kad su čiste stavimo rukavice, obavezno. Ja koristim ovo plave, no mi je teško da nađem crne rukavice. I kad nađem crne rukavice, mnogo su skupo, samo pošto su crni. Tako ja imam ovo plavi, da su super. I to stavimo obavezno. E, i sad... Let's go, empezamos. Lepinjica. Vaš je lepa. Mi koristimo samo lepinja. Ovako malo da se vidimo. Šta treba da se sprema komplet lepinja? Ti treba jedna lepinjica, ovako baš lepa, sveža i tako. Jaja, mnogo bolje ako je domaće. Mi koristimo u Lagano samo domaća jaja. Kajmak. Isto, kajmak ako je domaće, mnogo bolje, da je mnogo, mnogo ukusno. Mi koristimo iz žica kajmak. I ti treba pretop. Pretop je masnoća kad se peče prase, da bude mešano. Prasica i jagnetina se kaže. De cerdo i de cordero, así mezclado. Evo. Sad kad imamo sve, krećemo. Imamo ovdje jaja, imamo lepinjice i ja tu imam kajmak i pretop. Uzmemo lepinjica i sečemo. Malo više od pola, da ne bude baš pola, nego malo gore. Tako. Ovdje je naša jaja, domaća, lepa, i stavimo na lepinjicu. Tu je. Sa jedna čista kašika usimamo naše kajmak. Mi ovdje u Lagano stavimo puno kajmak, da bude mnogo, mnogo ukusno. Stavimo, pa vidite koliko ima. I sad sa jedna viljuška mešamo sve zajedno. Za strepljenje, da bude lepo. I ovako sve zajedno. Treba to lijepo da se meše dok bude baš kao neki krema, krimi. Kremoso, tako se kaže na španskom. Que esto quede muy cremoso. Mi uvijek koristimo rukavice, pošto je mnogo bitno. A jaja i kajmak je baš prljavo, mislim. Znate, brzo ide ruke prljava. I onda ovo je lakše kad radiš i više čisto i sve. Opa, evo kajmak unutra. I stavimo dobro. Trebaš da vidiš da ima ovako, da ne bude suva, da vidiš da je krema. I sad imamo kapica i stavimo ovako. I tako treba da izgleda. I sad otvoramo revno i stavimo unutra. I sad, naravno i obavezno, čistimo. Bravo ljudi, sad lepinjica je jedna rerna. Naša rerna, na primjer, ima oko 200-250
250 grados, no sé cómo se dice en serbio. Ali, katima mu gužba, pa ja ćemo još malo da se pravi više brzo. A kad imam gužba i ne možemo čekamo, ali otprilike uvijek je oko 250. Mnogo je vidno za nas ovdje u Lagano, kako mi spremamo komplet lepinja, da napolje bude hrskava, ali da unutra bude mekana. Zbog kajma, kad se topi, treba tako. Znači, kad hrskava outside i mekana unutra, lo tenemos. Eso es. Sad ćemo da čekamo. Tu je naša lepinjica. Mi u Lagano imamo puno varijanta. Imamo, na primjer, ne se zove komplet lepinja, pošto komplet lepinja je ova prava, ja jaka ima kipretok, ali imamo neki drugi varijante koji su kao neka inspiracija, no, da stavimo komplet Lagano. Kod nas komplet Lagano znači komplet lepinja sa jaja kaj maki pretok, ali dodamo kulenom. Domaće kulen iz Krive Reke. Imamo naša komplet slatibor i de jaja kaj mak pretop i pršuta. Svinska pršuta iz Krive Reke domaće, ki to je, ke bueno. Imamo druga varijante da ide sa duvane cvarcima. Stavimo duvane cvarcima domaće i sa slatibora isto i ide sve na rerna i onda to kad se topi sta muy, muy bueno. Imamo dosta varijanta, imamo sa suvi brat, sa juneća pršuta, sa slaninicom. Ovo sa slaninicom, želim da kažem da to je jedna inspiracija iz Španija, pošto u Španija imamo jedan bocadillo da se zove bacon con queso. I ide kačkaval i puno bacon, da to je slaninica. I onda ima kao neka inspiracija, smo pravili lepinjicu za jajetom, kajmak, slanina, preto. Buenísima. Tako da ovdje u Lagano imamo puno varijante. Da znate da mi smo na ulica Kralja Petra I, 49, uz Medrevska palanka. I da radimo svaki dan, samo nedeljom ne radimo. I tu smo ceo dan, od 8:30 ujutro do 11 uvečer. Sad lepinja je gotova. Sad ćete da vidite kako treba to izgleda. Evo ovako. Ovo je kapica. I evo naša lepinja. Joj, kako miriše. Bueno, pravim ovako malo. E, ovako da vidite. Ovdje je puno, puno hrskava. I unutra je puno mekana. Sad, dodamo pretop. Uzmemo pretop i mi otprilike stavimo 1,5 kašika. Ima neki muštarije da mnogo se zviđa pretop i kaže stavi mi mnogo pretop, pa mi stavimo koliko oni hoće. Ako ne kažu ništa, 1,5, 2 kašike i ako neko kaže stavi mi mnogo malo, ništa, pola kašika i to je to. Tako da sad ovdje imamo pretop i saže i sa kašika mešemo sve zajedno, vidite li dim? Vruće, vruće, lepa. I vidite kako je kao krema unutra. Tako mi napravimo. Mnogo ukusna, mekana unutra i hrskava napolje. Baš lepo miriše, chicos. Esto es una delicia. Yo no puedo entender como de esto no hay en España. Ne mogu da razumem kako to nemamo u Španija. I tako treba da izgleda. Krema. Stavimo još malo i na kapicu, ako želiš kao da dodaš još malo ili neki muštarije hoće više, pa se stavi. Komplet lepinja, ljudi! Ovo je komplet lepinja, ovdje u Lagano kod Španjolka. Ja moram da kažem da sam naučila da spremam komplet lepinja u Užice, pošto komplet lepinja je iz Užica, to je vaša tradicija. I ja sam donela recepture i sam donela ovdje u Zmerevska palanka. Sad, kad neki muštarije kaže, možeš da mi staviš, na primjer, sa pršutom? Pues, ovo kod nas se zove komplet slatibor. I sad ćemo mi pršuta iz Krive Reke domaća i stavimo ovako, jedan pored druge da bude mnogo lepo, kao neki flower, svetlo. Ovako, da se vidi, e tako. I stavimo jedan pored druge.
Ova je naša varijanta, ljudi, komplet je Slatibor se zove, još jedan put kažem, ovo nije ova prava sa Slatibora. Prava sa Slatibora je jaja, kajmak i preto, ali mi ulagano imamo i ova varijanta. I sad, kad te staviš pršuta, da ne bude gladno, stavimo još malo na rernu, da se topi. I uvek radimo, čistimo, radimo i čistimo. Uj. Sad čekamo par minuta da lijepo se topi. Gotova je. Kad prošuta se topi, tako izgleda. Kao ima malo ovako ulje, stavimo još malo pretop gore. I to je to. Stavim malo unutra, da se vidi baš lupa. I gotova! Naša komplet Slatibor ovdje uz Mederevska palanka, tako izgleda. I sad ćemo da spakujemo. Da spakujemo, uzimamo jedna folija. I spakujemo ovako jako. I gotova je! Spremna da se uživa! Espero que os haya gustado muchísimo el tutorial que hemos hecho. Želim da vam se sviđa puno naše lepinjica. I da dolazite obavezno da probajte naše specialiteti. Imamo puno varijanta od komplet lepinje i sandviče. I tu smo u Lagano. Na ulica Kralja Petra 1.49 uz Mederevska palanka. Sa sada samo smo uz Mederevskoj palanki, da znate, pošto ima neki poruke od ljudi, palanci, izvini, neki ljudi mi kaže, a ste u Beogradu, ste u Mladenovac, ste u Zmederevu. Sa sad ne, samo smo uz Mederevska palanka, tako da dolazite ovdje kod Španjolka, čekam vas, nemoj da zaboravite da subscribe ovdje dole i se vidimo na neki drugi video, y otra cosa que nos vemos en el siguiente video. ¡Adiós! ¡Gracias!